Veliki pozdrav! Ovoga leta jedan vikend u avgustu smo provele u Kladovu i Tekiji. Iskoristile smo ga da se malo bolje upoznamo sa ovim krajem i krstarimo Dunavom. Nakon vožnje brodom, koju smo već objavile na ovom kanalu, ostatak dana smo provele šetajući ulicama Kladova i sve vam lepo snimile. U nastavku pogledajte šta sve možete vidjeti u Kladovu i kako provesti jedan kvalitetan vikend u Srbiji. Krećemo. Sada je 1:30. Mi smo ovde do 16 časova kada nam po redu vožnje kreće autobus ka Zaječaru. Ali evo, rešili smo da obiđemo još malo grad i da vam pokažemo šta on nudi. Ovo je glavna crkva koja se nalazi u centru Kladova, odmah pored kružnog toka. Sada idemo malo do Dunava, da prošetamo, da vidimo, prođemo pored hotela koji se nalaze na Dunavu, kao i da vidimo tu gradsku plažu u Kladovu. Kladovo je inače malo mesto, ali obzirom na njegov položaj i značaj koji ima jako velike smeštajne kapacitete. Dva najpoznatija hotela su svakako Hotel Đerdap, evo sada se tu nalazimo, i Hotel Aquastar. Pored ovih hotela, barem su meni poznata samo ta dva hotela, ima i mnoštvo apartmana, soba, bukvalno koji god vid smeštajnog kapaciteta da želite da iznajmite, nećete imati problem da ga nađete ovde. Cene su solidne i kreću se u principu od 1200 dinara, od 10 evra za noćenje pa naviše. Ono što će vas možda takođe iznenaditi jeste to da je najveći broj tih smeštajnih kapaciteta prilično nov i onako jako sređen. Ono što smo mi do sada posećivale u Srbiji možda i nude najbolji odnos cene i kvaliteta. Svakako među sređenijim smeštajnim kapacitetima. Grad je posebno živ u letnjem periodu, kada ga posećuju i naši ljudi iz inostranstva, ali i mi koji živimo u Srbiji, jer ima, kao što sam rekla, jako lep položaj, nalazi se na Dunavu i ima gradsku plažu. Evo sada ćemo da se spustimo i da vidimo kako izgleda ta gradska plaža. Evo da vidite kako izgleda jedan šarmantan oglas za automobil. Pa ako ste zainteresovani, evo možete da se javite čoveku. Vidim sada na kiosku reklamu za Potrčka, lokalnog taksi prevoznika za koje smo dobili preporuku da možemo sigurno i bezbedno da stignemo do Tekije. I mi smo ga istestirali i možemo da kažemo sve najbolje. Znači, bukvalno satnicu koju su nam rekli, maltene da su u minut ispoštovali. Pored toga, možda će nam značiti podatak da smo vožnju u jednom pravcu od Tekije do Kladova, odnosno od Kladova do Tekije, pošto smo oba pravca koristili taj taksi, plaćali po 1000 dinara. Dakle, tačna bila informacija da relacija od Kladova do Tekije u jednom pravcu iznosi 1000 dinara. Stigli smo do skretanja
za gradsku plažu, Aquastar Denjug i pravac ka Trajanovom mostu. Inače, rekli su nam na krstarenju da je od Trajanovog mosta ostao samo jedan stup. Sa naše i sa strane Rumunije, da je tamo mnogo očuvaniji i da bi lepo bilo to rekonstruisati. Dakle, kod supermarketa Aleksandrović samo se spustite na dole. Ovde nije velika gužva, što je jako lepo. Prilično je sređeno, da. Pa dobro, i površinski nije tako malo. Dole je sitan pesak i ovo je besplatna gradska plaža. Možete doneti svoj mobilijar, možete, vidim da ima ovamo suncobrana, možete i njih koristiti. Sada, da li se naplaćuju ti suncobrani ili ne, to već ne znam. Ali, evo, suncobrani možda i ne, jer evo i ovdje ih ima. Verovatno su ljudi svoje ležaljke doneli. U svakom slučaju poprilično je slobodan ulazak. Rešili smo da se spustimo dole, da vam snimimo prilaz u Dunav. Preko puta je naravno Rumunija. A ovdje imate drvenu stazicu koju možete lakše doći. U ovom delu je sitan pesak i ulazak u vodu je postepen, pogodan i za dečice, evo ih. Tu su. Ovdje je pored plaže, dakle imate sve. Ima restorana, kafića. Gore je odmah supermarket Aleksandrović, ako želite nešto da kupite, da gricnete. Tako da je ovo vrlo zanimljiva stvarno destinacija za kupanje. A ukoliko želite instagramične kutke Kladova da obiđete, između hotela Đerdap i hotela Aquastar nalazi se ispisana slova naziva mesta Kladovo, kao i jako lepo uređen park. A spomenika našem prezimenjaku Vuku Stefanoviću Karadžiću. Više je lepo urađeno. Sada smo u centralnoj glavnoj ulici ovdje u Kladovu. 22. septembar. Izgleda da je naziv ulice. Inače, trenutno je zatvoreno zbog festivala koji se održava, Border festival, ovdje se tako zove. Ali, kako nam je taksista rekao, je ulica u funkciji i za saobraćaj. Lepa prostrana ulica, pogotovo ovaj pešački deo. I sa drvoredom pravim, tako da je vrlo pogodno šetati. Ima hladovine. Preko puta je zgrada Doma omladine ovdje u Kladovu. Preko puta crkve. Na ovom znaku ovdje jasno možete vidjeti ono što možete obići ovdje u okolini. Želim samo da vam kažem da smo se raspitivali oko tvrđave Fetislam. Ona se nalazi na 10-15 minuta pešačenja odavde, od samog centra Kladova.
ali ni od koga nismo mogli da dobijemo sigurnu informaciju da li je dostupna za obilazak turistima. Postoje neke varijante da je pod rekonstrukcijom, da li jeste, da li nije, to niko nije mogao da nam da kao konačan i siguran odgovor. Pa smo, uzimajući u obzir kakve su temperature, to je da je sada oko 33-34 stepena, odustale od obilaska jer nemamo mnogo vremena. Nadamo se da sledeći put kada budemo došli u Kladovo da će biti rekonstruisana i dostupna za turiste. Takođe, jedan od simbola Kladova, a to je ovaj sat. Stigli smo do Arheološkog muzeja u Kladovu. Nije neka gužva, ali sada ćemo da vidimo da li rade. Po informacijama koje imamo, trebalo bi da rade svakog radnog dana do 17 časova, čini mi se od 9, vidjet ćemo već sada, i osim ponedeljkom. Cena ulaznice bi trebalo da bude oko 300 dinara, vidjet ćemo sada. Evo, samo da vam snimim okolinu pre toga. Evo nas u muzeju u Kladovu i ovo je arheološki muzej gde se nalaze ostaci koji su pronađeni prilikom iskopavanja ovog terena. Snimit ću vam malo da vidite kako sve to izgleda. Su nakit nosile dame sa ovih prostora. A evo kako su izgledali.
potvrdim da je cena ulaznice 300 dinara, kao i to da rade, evo, u ovom radnom vremenu. Svakako ponedjeljkom ne rade. Mi kada smo bile, kustos je bio na terenu, tako da nije moglo da nam pomogne malo detaljnije razjasni eksponate u muzeju, ali možda vi budete imali više sreće ili ukoliko želite baš najavite svoj dolazak, verujem da će vam izaći u susret i sačekati vas. Kladovo ima i svoju pešačku zonu koja se nalazi ovde pored ove fontane i koja je sinoć bila prepuna bukvalno. Znači, pokušavali smo da nađemo sto, imali smo veoma veliki problem. Sada ćemo da vidimo kakva je situacija sada, da li može sada nešto da se pojede, odnosno da li ima mesta. I evo da vam snimim da vidite kako izgleda u toku dana. U ovoj ulici su pretežno, dakle, restorani i kafići, mada ima i manjih butika. Tu su i igračke za decu. Rekla sam vam da Kladovo ima velike smeštajne kapacitete. Možete, kao i bilo gde u svetu, svoj smeštaj rezervisati preko Bookinga, preko Airbnb-a, ali i preko sajta Kladovo smeštaj. Tu će vam se javiti operator koji će vas spojiti sa željenim apartmanom, odnosno vlasnikom tog apartmana. Slike apartmana takođe možete vidjeti na ovom sajtu, pa ukoliko vam se nešto dopadne, možete i na taj način da kontaktirate vlasnika. Kao ideju za smeštaj možete potražiti svoju ideju za smeštaj, možete potražiti i na Google Mapsu. Tu možete takođe vidjeti i ocene i komentare ljudi koji su boravili u smeštaju. Mi smo ovoga puta to uradili preko sajta Kladovo smeštaj. U suštini nismo imali velikih problema, ali je bilo izvesnih nesporazuma oko komunikacije. Na relaciji call centar, mi i vlasnik vile. Iz tog razloga rešile smo sve to i bez ikakvih problema ušli u smeštaj koji smo želele, ali svakako proverite, znači, da li ste se razumeli, ko kome treba da se javi i ko kakve obaveze ima. Rešili smo da ručamo u restoranu Tekijanki Plus u pešačkoj zoni i evo hoću da vam snimim ponudu i njihove cene. U vreme ručka i nije tako puno kao za vreme večere. Za vreme večere morate već da planirate ranije da pođete. Ako imate neka dodatna pitanja, možete ih slobodno postaviti u komentarima ispod opisa ovog videa. Možete podržati naš rad zapraćivanjem ovog kanala, deljenjem videa ili stavljanjem oznake podignutog palca, odnosno lajkovanjem. Veliki pozdrav!